jednoga dana odlučuje postati zelen. Zelen? Kako čudno! Umočio je šapu u kantu zelene boje i sav se natrackao po tijelu. Kad se pogledao u ogledalo, bio je zgrožen. Strahota, izgledam kao velika žaba. Ne, ovo nije dobro. Odmah je odlučio promijeniti boju u crvenu. Navukao na sebe crveni džemper, crvene čarape i crvenu kapu. Kad se pogledao u ogledalo, uzviknuo je, sad izgledam kao djeda Božićnjak, a nemam poglede. Zvončići, zvončići, zvone cijelu noć i ostaju jedan crnkane čevrn. Hej, joj, ovo nije dobro, rekao je Vuk. Nakon crvene boje odlučio postati plav. Uronio je u kadru ledene vode i poplavio hladnoće. Kad se pogledao u ogledalo, uzviknuo je od plave boje, izgledam jako loše, to nije dobro. Tako je naš Vuk odustaje od plave boje. Nakon plave boje dosjetio se ružičaste. Ukrao se jako iz vrta sve ruže i okitio se. Međutim, kad se pogledao, sam je sebi rekao, vljak, izgledam kao nježna princeza. Princeza, Vuk princeza, ma gluposti. Sada je Vuk već bio dosta lud. U očaju uvaljao se u blato sa svinjama i postao smeć. Svinja, fuj, odvratno, vljak. Užasno je smrdio, fuj, ni ovo nije dobro. Ali Vuk je bio uporan i nije odustajao. Otišao je u lov na pauna i očerupao njegovo prekrasno pero. Kad se je okitio, konačno bio zadovoljan i rekao sam sebi, baš sam lijep. Međutim, to su i sve vučice u okolici mislile. Po cijeli dan su se motale oko njega i zaljubljeno Au, au! Jadan Vuk nije imao ni minute slobodnog vremena. Ništa to nije bilo dobro. Vuk je rekao da želi biti ni zelen, Ni crven, ni plav, ni ružičast, ni smeđ, ni ravnobojan. Vuk je nakon svega shvatio da je najbolje biti običan vuk. Crn i opasan. Napokon je prihvatio svoj izgled i svoje tijelo. i tako je naš Vuk konačno postao sretan i zadovoljan. Otišao je duboko u šumu i tamo dan danas živi.